Dobroveče, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović. Vi gledate emisiju Komentar i večeras ću o predstojećim lokalnim parlamentarnim i pokrajinskim izborima koji nas čekaju 21. juna, ali i o tome kako se država izborila sa pandemijom koronavirusa, razgovarati sa ministrom Zoranom Đorđevićem i članom predsedništva Srpske napredne stranke. Dobroveče, dobro i došlo. Dobroveče. Evo, odmah da pođemo od toga, vi ste pre par dana i održali konferenciju u vladi Republike Srbije o tome kako se zapravo država izborila sa pandemijom koronavirusa koja je iza nas. I ono što je negde, čini mi se, najbitnije jeste da se pokazalo da je dobar zakon o radu iz 2014. godine koji je omogućio ljudima u državnim službama da rade od kuće. I to je negde, ja mislim, ovako, da kažemo, da krenemo odatle, jedan dobar utisak, a onda i da vas pitam koliko ljudi je zapravo ostalo bez posla, jer se stalno govore neke cifre, tu se špekuliše, pa da kažemo i tu tačnu informaciju. Pa jeste, mi smo se dogovorili sa socijalnim partnerima i to jeste suštinski razlika između sadašnje vlade i tih vlada koje su bile pre 2012. godine, što eto, u ovakvoj teškoj situaciji, kad su vlade bežale od toga da daju izveštaj građanima o tome šta se radilo, mi smo se dogovorili da izađemo i da sva ministarstva, uključujući i ministarstvo na čijem sam ja čelu, na neki način položi račune socijalnim partnerima i da kaže šta smo sve radili za vreme vanrednog stanja i šta ćemo sve uraditi nakon vanrednog stanja, a sve u cilju da ta situacija koja je bila i koja je zadesila ne samo Srbiju, već i ceo svet, na neki način se prevaziđe na najlakši način i da dočekamo spremno, da kažem, dan posle, a eto i kao šta ćemo raditi sad u budući, kako bi bili spremni da se vratimo tamo gde smo na neki način ostavili Srbiju pre početka ove pandemije. Bili smo spremni iz razloga što je vlada naporno radila, što smo na čelu vlade od 2014. godine imali sadašnjeg predsednika Aleksandra Vučića, koji tada možda nije bio toliko, da kažem, nisu ga ljudi toliko razumeli o tome šta je i kako je razmišljao, a on je bio neko koje, ja mislim, kao da je imao percepciju toga da uvek treba razmišljati o tome da u nekom trenutku verovatno će nam biti potrebno da imamo neku akumulaciju, da budemo spremni za neke probleme koji eventualno budu naišli, i to se pokazalo kao vrlo dobro iz razloga što prvo ljudi moraju da naprave razliku među toga šta je bilo recimo 2008. godine, šta je bilo u nekim vremenima pre toga, kako to izgledalo danas u Srbiji i kako izgledalo danas u svetu. I kad se to napravi, svet je vrlo slično izgledao onako kako je Srbija izgledala u tom periodu pre 2012. godine. Kad god se desio neki problem, kad god je bila neka vanredna situacija, uglavnom se manifestovala tako što su bile nestašice. I to ne može niko da porekne i da se ne seti tih vremena, da su bili redovi, da su bile nestašice u prodavnicama, da nije bilo namirnica, da je bila jagma za kupovinom, da nije bilo benzina i tako dalje. Sada je nekako je bila sama inercija da se krene ka tome. Međutim, sam predsjednik je izašao odmah drugog dana, rekao je da stanje u državi je tako da imamo svega, da kad su u pitanju hrana imamo za godinu dana, da goriva i benzina imamo dovoljno, da nema potrebe uopšte za gomilanjem namirnica. Također, kad su u pitanju radna mesta, da će vlada vrlo brzo da izađe sa merama, jer nam je vrlo bitno da sačuvamo svako radno mesto. I u takvim okolnostima, verovatno, posledica toga ili, da kažem, razlog zašto su građani njemu verovali je sve ono što je radio 2014. godine, nijednog trenutka nije nešto slagao, već sve ono što je obećao, tako se i desilo. Tako da su građani, da kažem, sa tom verom i ušli u to vanredno stanje i mi nismo imali nikakvih problema i eto, još jedno obećanje koje on dao je bilo ispunjeno. Sačuvali smo radna mesta, što je bilo, kad je u pitanju naša ekonomija, vrlo bitno, jer danas, kada nije vanredno stanje, mi možemo da razmišljamo o tome kako da prevaziđemo celu situaciju na što bolji način. Poverenje u to nema samo, da kažem, naša država i naši građani, već i Međunarodni monetarni fond, koji je dao takvu, da kažem, ocenu da ćemo mi u budućnosti, kad je u pitanju bruto domaći proizvod, biti među najboljim zemljama, drastično sa manjim gubicima nego što će biti neke druge zemlje, da će taj bruto domaći proizvod biti daleko veći mnogostruko od drugih zemalja, što nama daje šansu da iskoristimo
tu lošu situaciju u tome da dostignemo neke zemlje koje su nam bile i decenijama ispred nas i da možda ih i sustignemo, a možda neke od njih i prestignemo. Kad je u pitanju nezaposlenosti, to vaše pitanje, mi smo krenuli bili u tom nekom pravcu da se ljudi otpuštaju, što je uslovni refleks poslodavaca. I kažem, tog drugog dana kad se pojavio predsjednik sa time da ćemo izaći sa merama i da svi oni koji očuvaju ta radna mesta i te kako će država to da ceni, ta uzlazna putanja je počela da pada i ona je držala otprilike jedan kontinuitet, jednu ravnu liniju do samo kraja vanrednog stanja. Bile su tu razne spekulacije o tome koliko je otpušteno radnika od jednog podatka koje je davala Nacionalna služba za zapošljavanje, koja vodi evidenciju toga koliko njih je otpušteno, odnosno koliko njih je predalo zahtev za naknadu u slučaju nezaposlenosti. I ta cifra na kraju bila je 11.450. Međutim, ona je imala tu manjkavost što oni nisu se prijavljivali, oni koji nisu imali pravo na to. Druga je manjkavost toga što nismo imali evidenciju oni koji su radili na crno pa izgubili posao, mada to, kad je u pitanju siva zona, ona ne bi ni trebalo da se računa u ta izgubljene poslove. I imali smo razne one koji su pokazali se i u tom vanrednom stanju, a jedan od tih primera je upravo i primer nezaposlenosti, koji su pokušavali da lažnim vestima na neki način unesu nemir među građanstvo i pričali o tome da imamo 100 ili 200 hiljada njih koji su izgubili posao. Bez ikakvih osnova, bez ikakvih analiza i bez ikakvih dokaza o tome. I razmišljali smo o tome kako da izračunamo tačno. Mislim da je predsjednik rekao da se ta cifra kreće negde oko 20 hiljada. Mi smo gledali kako da izađemo sa tačnom cifrom koliko je. Nažalost, mi, kažem, i danas ne možemo da izračunamo njih koliko je njih radilo u sivoj zoni i izgubilo posao, pošto to jednostavno je prosto nemoguće da se anketom ili bilo kakvim podatkom dođe do toga. Ali smo gledali bar one koji su izgubili posao da vidimo koji je taj broj. I pošto svako od nas prilikom dolaska na posao, sada po sadašnjem zakonu o radu, mora da bude prijavljen istog dana, mi smo gledali koliko je njih bilo prijavljeno na dan početka vanrednog stanja i gledali smo koliko njih je bilo prijavljeno na kraju vanrednog stanja. Znači, ta dva podatka su vrlo merodavna. Koliko njih je uplaćivalo poreze i doprinose tog i početnog i krajnjeg datuma i došli smo do toga da njih 15.000 je izgubilo posao, odnosno 15.000 manje radnika je plaćalo poreze i doprinose na dan prestanka vanrednog stanja. I to je empirijski ili kako god hoćete naj... To je nešto što sve zemlje sačekalo u ovoj krizi. To nije nešto neočekivano. To je prosto bilo... Pa jeste, ali ovo je egzaktni podatak i pravi podatak. Sad tu možemo da dodamo na to neki broj njih koji su izgubili posao radeći na crno. Pa ako gledamo tako, onda dođemo do te brojke koje je predsjednik rekao. Tako da, eto, to je otprilike cifra o kojoj se danas u Srbiji, koja se u Srbiji događa i koliki broj ljudi je ostao bez posla. To je, neko će kazati da je mnogo, jedan izgubljeni posao je mnogo, ali gledajući druge zemlje, šta se dešavalo u, ajde sad sebe ne poredimo sa Sjedinjenim Američkim Državama gde su milioni izgubili posao, ali zemlje u okruženju ovde s kojima se mi graničimo, taj podatak je recimo za razliku od Hrvatske i 10 puta manji. Tako da mislim da Vlada Republike Srbije je činila dobru stvar, čini to i danas i bilo je tu na toj konferenciji pitanja u smislu šta će biti u novembru, šta će se desiti u novembru. Pa znate kako, ti koji su postavili to pitanje, postavili bi to pitanje polazeći od sebe i onoga šta je radile te ranije vlade koje nisu radile ništa. Da, mi smo činili sada i činit ćemo i do tog novembra, jer mi nismo vlada koja smo u zimskom snu od danas do novembra, već ćemo da donosimo mere, da pratimo situaciju u skladu sa time da donosimo određene mere, a sve u cilju toga, kao što je i predsjednik rekao, da završimo godinu sa što boljim rezultatom. Cilj je prognoze -1,8, nama je cilj da bude 0. Upravo sam to htjela da spitam, kako govorim u globalu, nezaposlenost u Srbiji je smanjena sa 26 na, čini mi se, bila je 9,6, sad ćemo vidjeti kako će biti drugi kvartal, ali ono što su očekivali da to bude rapidni skok,
evo, po svim pokazateljima to tako neće se desiti. I nema straha sada od nekih naknadnih otpuštanja, ono što se ljudi plaše sada posle krize, da ne bude sada kreće proizvodnja dalje. Mi ćemo svakako, čuli ste i predsednika i juče i preključu svojim izjavama, aktivne mere zapošljavanja su nešto što je glavni zadatak i Ministarstva rada, na čim sam ja čelu, ali i Ministarstva financija, Ministarstva privrede. Mi ćemo vrlo brzo izaći sa konkretnim merama koje će biti mnogo, mnogo različitije od onoga kakve su bile ranije, s obzirom da je sada situacija drugačija, ali sa glavnim ciljem da se ljudi zapošljavaju i da dobiju posao i da svi oni koji su došli sada za vreme ove pandemije, jedan deo njih, nažalost, će opet otići, ali ovaj koji su ostali, da probamo da ih zadržimo ovde i da dobiju taj posao koji mislim da su svi iščekivali u nekom ranijem periodu, pa ga nije bilo, ali eto sad u Srbiji ima posla, plate rastu, tako da mislim da... Vučić je najavio povećanje plata u javnom sektoru do kraja godine. Jeste, kompletan javni sektor. Za sada su dobile ljudi koji su zaposleni u Ministarstvu zdravlja, odnosno lekari i medicinsko osoblje, dobile su negovateljice 10%, a očekujemo, kao što je on rekao, do kraja godine dobiju svi ostali. Vi ste takođe izjavili da ste zadovoljni bili kako su inspekcije za rad radile svoj posao. Mislim, to je jako važno pomenuti, oni su bili na visini zadatka. Pa mi smo, kad je počela ova pandemija, da bi bili odgovorni, prvo kao ministarstvo doneli određene mere, kad je u pitanju samo ministarstvo za rad od kuće i na neki način mogućnost da uposlimo što veći broj ljudi, a sa druge strane ono što je bilo najbitnije da zaštitimo te ljude od pandemije, pogotovo one koji su bili hronični bolesnici i da pružimo mogućnost samohranim roditeljima da brinu o svoje deci. I pokazali smo da to može, onda je vlada donela preporuku za sve državne organe koje su sve do jednog to sledile. Takođe i preporuku da niko ne bude otpušten za vreme vanrednog stanja i niko nije otpušten, bukvalno ni jedan jedini primer nemamo toga, a ta preporuka je data i privatnom sektoru. I mi smo, kad je u pitanju ministarstvo, organizovali posao tako da ljudi rade od kuće. Inspektori su radili na terenu, oni su bili, da kažem, najviše njih procentualno je ostalo i oni su i dalje radili i bili prisutni na terenu gde god je to bilo potrebno da vrše kontrolu, a takođe oni koji nisu mogli da idu, oni su dobili razne zadatke od toga da smo imali takozvani, mi smo to osmislili kao neki projekat u toku vanrednog stanja, to je tajni klijent, znači svako iz svoje nadležnosti imao obavezu da poziva i da vidi da li oni koji su u našoj nadležnosti rade svoj posao kako treba, prijavljivali su se kao anonimni klijenti koji su tražili određene obaveštenja i informacije i ocenjivali su, vodili su evidenciju o tome da li su davali kvalitetne odgovore ti sa druge strane, da li su se javljali na telefon, da li su bili ljubazni i tako dalje. I sa takvom analizom smo posle vanrednog stanja, tu smo analizu i objavili i imali smo par nekih slučajeva u nekim centrima socijalne rada, ima to na sajtu ministarstva, koji nisu obavljali posao, ili se nisu javljali, ili nisu bili ljubazni, ili nisu davali dobre odgovore i onda smo lokalnim samoupravama obaveštavali ih o tome ko je loše radio i davali preporuke kako da prevaziđu to, kako bi u buduće te lokalne samouprave predupredile da upravo ti njihovi organi rade savesno svoj posao i u najboljem interesu građana i da takvih pojava više ne bude. Vi ste rekli da ste tokom ove pandemije koronavirusa imali dosta neprospavanih noći, da mi je bilo jako teško zbog žena, žrtava nasilja, pre svega koje su se javljale, a negde su i psiholozi upozoravali na to kada je počela pandemija, ali i zbog starih ljudi po domovima, a negde i znam za vašu empatiju prema licima koje su nezaštićena, pa je to prosto bilo očekivano. Vi ste zapravo od početka bili bilo je tih pitanja da ću podneti ostavku ili kako ja prolazim kroz sve to. Iako, da vam kažem, sve smo učinili od samog početka, čak i pre tog početka smo mi desetak dana pre toga ušli u vanrednu situaciju kao ministarstvo. Iako tad nije bilo razumevanja, možda neki nisu razumeli šta očekuje Srbiju i koliko je to u stvari veliki rizik za naše najstarije. Ušli smo u sve to i probali smo da predupredimo sa svim znanjem koje imamo, da predupredimo bilo kakav rizik. Doneli smo niz mera i vodili smo evidenciju i sad postoji na sajtu bukvalno od prvog dana šta smo radili i kako izgledaju te instrukcije, direktive, naredbe i uredbe i kako to izgleda vrlo rigorozno. Možda neko u početku možda i nije razumeo zašto to mora tako da bude,
ali vreme pokazalo da je jednostavno moralo tako da se desi. I kad imate situaciju da ljudska greška donese takvu posljedicu da se izgubi neki život, naravno da imate, da kažem, taj neki nespokoj i jednu brigu i neprospavane noći. Ne može iko ko iole, da kažem, savestan, jednostavno ne može da, bez obzira na to što ne osjeća neku krivicu i preduzme sve mere, ne može jednostavno da bude miran kad se takve stvari dešavaju i prosto se osjećate nemoćnim. Kad se nešto desi, a virus je takav da jednostavno vi, ako se desi, ne možete da predupredite, već samo možete da činite sve i da se nadate da će iz toga izaći najbolje moguće. Vi jednostavno u tom nespokoju živite i jednostavno, da kažem, nosite to na svojim leđima. Mi smo sve to uradili, ja sam rekao i pre same pandemije da ćemo, kad na kraju sve se završi, da uradimo jednu analizu. To smo dali da radi Svetska zdravstvena organizacija, potpuno nezavisni, čak su i stranci u pitanju, koji treba da kažu šta smo to radili i koliko je to dobro. Mene raduje onako u tom samom uvodu što je Svetska zdravstvena organizacija rekla da je sistem socijalne zaštite u Srbiji primer toga kako bi trebalo da se jedna socijalna zaštita ili mere u socijalnoj zaštiti primenjuju, da ne postoji zemlja koja je vrlo slična nama kad su u pitanju efektivnost tih mera, da u staračkim domovima u svim zemljama, osim u Srbiji, nivo smrtnosti je preko 50%, da je ukupan broj umrlih u toj zemlji 80% njih iz staračkih domova, da su bile nemile scene iz tih staračkih domova, a da u Srbiji toga nije bilo. Znači, nažalost, na vreme smo reagovali. Tako? Nažalost, ljudska greška koja se desila u Nišu je odnela najviše života i na neki način nanela jednu mrlju na sve ono što smo radili, ali eto, moglo je, ne znam ni sam kako. I sada da se vratim nazad, ne znam, pošto se dešavalo to kako se dešavalo i s obzirom da jednostavno nismo imali uvid u to da se dešava, je sve bilo prikriveno lažnim izveštajima, da ne znam, jednostavno nismo mogli da reagujemo pre. Ja sam bukvalno reagovao u trenutku kad sam imao zrnce sumnje da se to dešava. Ja sam poslao glavnog inspektora socijalne zaštite u Nišu. Ona je otkrila to. To je bila subota uveče. Već u nedelju ujutru smo reagovali time što je direktor uhapšen, ali nažalost to je desilo se što se desilo i tako je kako je. U svo žaljenje za tim, tako je i ne znam šta sad da kažem. Evo, danas je Međunarodni dan nestale dece. Vi ste tim povodom posetili jednu porodicu u Staroj Pazovi, hraniteljsku, pa evo da kažemo nešto o tome. Pa jeste, na inicijativu Igora Jurića, koji je dao predlog da danas na taj Međunarodni dan posetimo hraniteljsku porodicu i da pokažem upravo da s jedne strane da su hraniteljske porodice, porodice koje obavljaju tek tako human posao i da u tim hraniteljskim porodicama upravo utočište nalaze sva ona deca koja su ostala bez roditelja, o kojima nema niko da brine ili koje su žrtve nasilja. Ovde smo u Staroj Pazovi bili u porodici koja je udomila do sada 20 dece i ne samo dece, već radi se o jednoj izuzetno humanoj porodici koja je, recimo, u doba velikih poplava u Obrenovcu dala utočište celoj jednoj porodici da bude kod njih. U par navrata je dala utočište i ženama sa decom koje su bile žrtve nasilja, na neki način bile sigurna kuća. I sve su to radile na humanoj osnovi, tako da se radi o jednoj, da kažem, figurativno velikoj porodici koja taj svoj posao radi prvenstveno iz ljubavi. To se pokazuje i bili smo danas kod njih. Ta atmosfera u kojoj oni žive danas, gde je tako u jednoj skromnosti, ali dele sve i ta lica te dece koje su tamo, neka su i više od decenije, pokazuju tome da su oni srećni. I mi smo hteli da pošaljemo tu jaku poruku s jedne strane da ta deca postoje, da Srbija brine o njima, da treba to i dalje da se razvije i tekako da poštujemo posao kojim se oni bave, a s druge strane da govorimo o tim neželjenim situacijama, o nestaloj deci i tome što se bori
gospodin Jurić i o tome da ta pojava postoji kod nas i da preventivno moramo da radimo na tome kako bi takve stvari predupredili i da reagujemo brzo kad se desi nestanak. Sam gospodin Jurić je pokrenuo jedan projekat koji upravo ima za cilj prevenciju toga i ministarstvo je onog trenutka kad je on dao predlog za pokretanje tog projekta prvo dalo podršku njemu i duboko sam uveren da nećemo doći u situaciju da na neki način dolazimo u situaciju da sprovodimo taj projekat, ali s druge strane, s obzirom da živimo u takvim vremenima, treba da predupredimo to i da reagujemo, jer reagovanje i prevencija i brzo reagovanje je nešto što eventualno može da dovede pozitivni ishod da nađemo to dete. Strategija je donešena i to je jedinstveni slučaj da je Srbija sad prvi put, da kažem, donela tu strategiju posle niza godina i decenija i evo ovo ministarstvo je uspelo i predložilo, Vlada Republike Srbije usvojila, strategija je protiv nasilja nad decom koja podrazumeva period od 2020. do 2023. sa akcionim planom 2020-2021. I to je taj, da kažem, prvi iskorak. Treba da budemo ponosni, nešto što smo preuzeli na sebe kao država, smo sada i učinili i to je jedna od stvari koja svakako stoji pred nama. To je da ne bude samo mrtvo slovo na papiru, već da zajedničkim radom svi ovdje u državi koji se bavimo pitanjem deteta, da na neki način probamo i tu nus pojavu u našem društvu da predupredimo. Evo, pre nego što vas pitam za izbore, pošto prevedimo emisiju u kraju, zaboravili smo da pomenemo i je vodič o pravima zaposlenih. To je isto bitno da pomenemo. Po kom principu on radi i šta mogu tu da očekuju? Pa niz stvari koje smo osmislili, nekako vanredna situacija nas je izbacila i dovela do toga da neke stvari o kojima možda nismo razmišljali, a mogli smo da našim građanima pružimo da bude njima na dohvat ruke, smo upravo sad učinili. Par stvari smo uradili. Jedna od njih je, prvo ću da nabrojim dve stvari pre nego što dođem do e-vodiča, a to je napravili smo aplikaciju gde su mogli i može i sada to funkcioniše, gde mogu naši građani koji jednostavno je potrebna pomoć da popunjavanjem jednostavnog formulara traže mogućnost da dođe do njih lekar, da im je potrebna hrana ili da im potrebna bilo kakva vrsta pomoći. Ta pomoć ide direktno opštini na kojoj oni žive. Druga stvar je, napravili smo jednu Viber zajednicu gde i danas postoji i svako može da se prijavi, gde ministarstvo objavljuje samo ključne stvari koje su od interesa za naše građane. Znači nikakve aktivnosti, nego bitne informacije kad je u pitanju zakonska regulativa, isplata raznih naknada koje radi ministarstvo, promena nekih naknada, šta god da je bitno za građane, tu se pojavljuje. I treća stvar, ovo koje vi kažete, je vodič koji je, mislim da je odlično osmišljen i naišao je na veliki odjek i kod sindikata i kod poslodavaca, čak su oni i Privredna komora Srbije, tražili su da dobiju link i da postave taj link na svom sajtu, a radi se o čemu? Građani mogu bez ikakvih podataka da popune određeni upitnik o tome u kom radnom statusu su oni trenutno. Bukvalno postoje sve opcije, od toga da su određeno, neodređeno, privremeno povremenim poslovima ugovor o delu, pa onda da li imaju neku specifičnu situaciju, da li su u nekom odsustvu, trudničkom, porodiljskom, plaćenom, neplaćenom, šta god. I kad popune to, taj upitnik, jednostavno kada kliknu dalje, dobijaju informaciju o tome koja prava njima poslodavac je dužan da sa svim citatima iz zakona, članova zakona, gde je to na njima to pravo pruženo. Ukoliko sad idemo dalje, ukoliko oni to pročitaju i vide da bilo koje od tih prava njima nije poslodavac dao, imaju opciju dalje gde mogu da popune jedan formular gde direktno se obraćaju inspekciji i mogu da obaveste da taj i taj poslodavac nije im dao to i to pravo i inspekcija rada će izaći. Tako da vrlo jednostavno u par koraka može da se sazna da li je njima uskraćeno neko pravo i ako jeste da ostvare to pravo vrlo brzo. Ja vam za kraj ću da vas pitam šta će 21. jun doneti Srbiji i kako će se pre svega živjeti na lokalu, jer su ovo negde lokalni pokrajinski izbori i da li ta ideja ravnomernog razvoja u lokalnim sredinama negde što i jeste cilj vaše stranke, na čemu se i radi godinama, će biti prosto nastavljena. Rekli smo da će ekonomija biti pokrenuta i da nema bojazni ni od kakve krize. Ekonomija u fokusu naše stranke jeste ekonomija i jeste građanin, pojedinac.
želja za boljim životom i želja za time da prvenstveno oseti sve blagodeti, odnosno da mu se pruži sve ono na što on ima pravo, da suštinski promenimo odnos naš prema našim građanima u smislu da država ima tu odgovornost da iz dana u dan bude bolje našim građanima. I to jedino je moguće ukoliko svi zajednički radimo, ukoliko dajemo neku percepciju toga šta želimo da imamo i šta to nudimo našim građanima. Naravno, jedno od tih jeste svakako ravnomerni razvoj, jer Srbija ne može da se razvije ukoliko svi budemo u par gradova. Srbija je mnogo lepa zemlja koja može i tekako pruža mogućnost svima da ne samo da žive širom naše zemlje, već i da svoja očekivanja od toga kako i na koji način da žive i da privređuju mogu da učine u tim krajevima gde jesu. I mi smo dužni da im tako nešto omogućimo, odnosno da probamo da ih i ne samo stimulišemo, već i da ih podstičemo na to. A to je moguće jedino ako Srbija bude dovoljno jaka da može da daje te podsticaje. Srbija može, ukoliko i dalje radi infrastrukturno, da do svakog sela, do svakog grada može da se dođe asfaltnim putem. Može, ukoliko svaki grad i svako selo ima kanalizaciju, struju i vodu. To je nešto što je svakako zaboravljeno u nekom ranijem periodu i dovelo je do toga da jedan egzodus bude iz tih manjih mesta, ne samo u velike gradove, već nažalost i ono što smo bili svedoci, a to je da su ljudi odlazili van ove zemlje. Fokus će svakako biti i na tome da poljoprivreda ojača. Mi i te kako imamo veliki potencijal u poljoprivredi. Pokazalo se da svo ovo ulaganje koje smo imali od 2014. godine se ispostavilo dobro, jer onog trenutka kad je bila i kad je počelo vanredno stanje, naše zalike hrane su bile na godišnjem nivou rezervi. Takođe, ulaganje i dalje u zdravstvo, što neko nije možda u početku mislio da je toliko bitno, pokazalo se sada kao i tekako bitno i mi ćemo nastaviti sa time da izgrađujemo bolnice i da ih opremamo. I to je onda na kraju odgovor na ovo vaše prvo pitanje, šta očekujemo od sada 21. juna. 21. juna Srbija bira između moderne, dobre, domaćinske Srbije, onoga što mi želimo kao Srpska napredna stranka da Srbija bude i onih koji žele da vrate Srbiju u prošlost, da žive i da Srbija živi za njih, a ne oni za Srbiju i na neki način da nas vrate u ono gde smo bili ranije. Da budemo u jednoj nesigurnosti i u tome da ne znamo šta će se desiti sutra, a mislim da građani Srbije samo treba da zažmure 21. i da se sete kako je to izgledalo nekada, kakvu perspektivu i šta mi nudimo sada, s obzirom da vidiš kako i na koji način napredujemo i to će i da učine i da zaokruže. Duboko sam uveren da će to biti Srpska napredna stranka. I slogan za našu decu znači zadržimo ih ovde, pre svega. Pa za našu decu znači da Srbija vidi budućnost u kojoj će ostati naša deca, a ne ono što je bilo ranije, da naša deca žive negde van. Hvala puno što ste bili gost emisije Komentar. Hvala. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večera. Sam vidimo se sledeće nedelje. Prijetno večer.